igram večerašnju predstavu ovde kod vas čekajući doktora, tumačem lik Bele. Pretpostavljam da vam je kolega ispričao o konceptu predstave, da smo radili po španskom filmu Tok Tok. Komedija u smislu zato što se na smešan način predstavljaju stvarni problemi ljudi, jer predstava govori o obsesivno-kompulsivnom poremećaju. Dok smo radili predstavu, primetili smo koliko svi mi u stvari imamo po nešto od svakog lika. Tako da, eto, na jedan duhovit i smešan način smo predstavili stvarne probleme, stvarne psihičke probleme